Zdravo društvo, snimam prvu sezonu mojih drugara. Mislim, drugari Viber Voting. Znate ono. I da se zna da je ovo sada jedan od tih, samo sa drugačijim igračima. Pa, iskorišćavaču, hoćeš da mi kažeš što se dešava? Ali ne, ja ne iskorišćavam svog drugara vojno. What the fuck, ima još nekog gore? U pravu si, Milane. To je ono što si zaslužio. Hej, Kamenko ima osjećanja, znaš. Začepi! Idem ja odavde. Zapravo dobro sam. Emilija, da li me se sećaš? Kako da ne? Uiii, uopa, ovo je bilo najbolji potez na svetu. Možete li malo da se pomerite? Eto ga. Kako ste, moji takmičari? Izgleda da ste se dobro probudili. Vreme je za drugare. Jo, zaboravite što sam to rekao. Vreme je za takmičenje u mojih top drugara. O da, sećam se koliko imam poena. E pa sad ću ti reći, Anja. Zapravo, reći ću svima vama. Prvo mesto je Kamenko sa 9214 poena. Tako je, vredi. Drugo mesto je Mihajlo sa 7786 poena. Opa, skoro su pa najbolji. Pazi malo. Hej. Dosta sa argumentom vas trojica. E da, inače reći samo tri takmičara, pošto neću da gubim vreme. I treće mesto je Emilija sa 7711 poena. Jej. I da se zna da će biti gotova epizoda kad svako odabere svoj tim. Prvi tim će biti tim Dunce, a drugi će biti tim Pilok. Šta? Koji Pilok? Mateja Ujlaki. O, u redu svi vi. Kameko je vođa u timu Dunce. Tako je. Idemo bre. I Milan je vođa u timu Pilok. Idemo. U redu, odaberite vaše drugare ko će biti sa vama u timu. U redu. Prvo ko ću da izaberem je Anju. Dobro, bez govora je. Ja ću izabrati Petra Guberinića. Ma, kako god. Sada biram Mihajla. A ja biram Mister Đorđa. Dođe vamo. Super. Sada biram Vida. E, ovo je super tim. Dovoljno je. Ne, moraš još jednog da dodaš. O, ja biram Andreja. Jej, konačno sam sa svojim kumom. U redu, nek ide život, izabraću Emiliju. Hvala. I Milane, izabraćeš li ili Anija ili Koču? Izabraću Anija. Hvala ti puno. Zašto se zahvaljujete? Koča je sudija sa mnom. To! Part 1 je gotov.